Isto razbijanje stereotipa, znači upravo što su nam plasirani ti ljudi kao neki fini sa kravaticama, a Ti su pošteni uglavnom. naš, a sad normalno bro obučen si, ono nosiš na sebi, a Gulen i ja na sebi imamo 2.500 dinara second hand shopa, Top. izgledamo top, razumeš? Tako da hoćemo da promenimo i tu vrstu stereotipa da ne moraju da budu političari u odelima i kravatama. Ali Ne dobro, zar moraju. nije Ali recimo ja znam da se kodeks pička. oblačenja, Pusti ne ti znam, kad kodeks, ideš u Skupštinu? promenit ćemo kodeks. Znači može se oblači ko kako Naravno, hoće i tako je, frizurice isto. naravno. Sve to koji Zoran Đinđić je rekao mu neko da iseče rep, on je imao dugu kosu, jer to tako treba, kao da imaš kratku kosu. To mislim da... Nailazio sam na komentare kod starih ljudi. E, mora se ošišaš. Ali Mora dobro, se. ti si baš ono i kosa i brada i... Jest, mora se ošišaš. To. Dobro, I ušišaću evo, se. za kraj, šta bi recimo poručili mladim ljudima koji gledaju ovu emisiju, koja eto i dalje se razmišljaju da li da glasaju, da li da ne glasaju, šta da rade u Da životu? glasaju. Da glasaju, da. To bi... Ne, pa bez Glasajte. zezanja, treba. Ali evo i prošli put su glasali, Glasajte. ništa. Pa, Pro... zašto? Druga je struktura. Razbiću ga. Druga je struktura. Znači, mi sad imamo, kad prođemo određeni procenat, šansu da uradimo nešto. Tako je da imamo On, predstavnike građana. upravo to. Znači, mi da budemo predstavnici građana, zašto smo super. Top! A onda je bilo ili si pobedio ili se čeka sledeće izbore. Znači, potpuno je drugačija stvar. Sad ne bacaju glasove, sad ulažu svoje glasove u nešto što će doneti dobro njima i njihovim Svima pokoljenjima. nama je. Pa je. Da će Bog.